Radna grupa je imenovana od Saveta za zdravlje. U radnoj grupi je bila predstavnica lokalne samouprave i dvoje psihologa, znači ljudi koji znaju i koji imaju iskustvo da urade anketu, a anketa je bila polazna osnova da detektujemo neke naše prednosti ili slabosti, da na osnovu toga znamo u kom pravcu da delujemo kako bi poboljšali. Da. Jasno iz ovoga što ste rekli, kada kažemo javno zdravlje, tu prvo mislimo na bolnicu, lekare i neku bolest, ali ovo je već ipak šira tema jer obuhvata i ekologiju i sve ono što nas okružuje, tako da je tu pretpostavljam da će biti dosta posla. Samo jedan segment zdravstvene zaštite je ono što pacijenti ostvaruju kroz primarnu, sekundarnu i tercijalnu zdravstvenu zaštitu. Kao što sam rekao, ova istraživanja što su pokazala da samo 10% našeg zdravlja zavisi od kvaliteta pruženih zdravstvenih usluga, 90% zavisi od onoga što nas okružuje i opterećuje, a to je u suštini poboljšanje kvaliteta života kroz socijalno-ekonomsko poboljšanje uslova ili poboljšanje okoline, poboljšanje uslova iz okoline. Da li će to možda zahtevati neka dodatna sredstva iz budžeta? Pa vidjet ćemo, sigurno ćemo odvojiti dodatno sredstvo u budžetu, mada implementirat ćemo i programe institucije javnih preduzeća, njihove dugoročne programe sa planom javnog zdravlja. Recimo, primjer, ako javno preduzeće Vodovod ima svake godine zadatak da menja neke cevi vodovodne instalacije koje su dotrele, to je isto u službi unapređenja javnog zdravlja, ili ako ima plan da uvede kanalizaciju u nekim selima i tako dalje, isto je to u cilju unapređenja javnog zdravlja i kvaliteta života. Ili ono što grad čini u zadnje vreme kroz javno-privatno partnerstvo da poboljša grejanje u školama, da smanji emisiju štetnih gasova, da se smanji zagađenje. Sve to utiče na javno zdravlje i to su te okolnosti koje nas opterećuju ili ugrožavaju i koji nam smanjuju kvalitet života. Tako da je to široka tema, mnogo šira od samo zdravstvene zaštite kroz ostvarivanje prava u primarnoj, sekundarnoj i tercijalnoj zdravstvenoj zaštiti.